Bitka bre, šta se radi bre, šta ima? Evo ga, opet igramo kantere, brate. Znači kantere. Jebukeur. Šta ima, baš šta se radi, joj. Idemo odmah uličimo, ba odmah se uliči, gledaj, baš šta je terorista. Gledaj ti. Ima ubijam policajce, ga ubijam policajce, bola. Uzet ću sačmar. Jebu mojku svoju. Zašto kao metar kula, ova, brate. Braćo moja, ima. I eto ljudi, sada igramo, nastavljamo kontra teroriste. Uzet ćemo ovu pušku koja nije baš neka, ali ajde, idemo. Znači, pošto kažem, subscribe.hvala se na kanal, ba lajkujte objave u grupi, upadajte u grupu i eto. Znači, pa nije sad da sam ja počeo no snimam ja igrice, što snimam igrice, nego sam snimao da se kroz to malo zajebavamo, ba. To ti pričam, ba. Sada isključujem facecam i idemo da igramo zebo. I evo ga ljudi, nastavljamo sad. Jesmo stali. Idemo s pištoljom bez puške. Ajmo i mrtvi. Idi u kurac. Ajmo ponovo ljudi. Ovo je sačmara, znači, što kažem, ovo je sačmara, znači, da će roknije s njom u čelo čovjek, odmah gotov. Ovo izgleda 100%. I na plako. Evo. Jebu majku pičku. Kao što vidite i ne vidite, isključio sam facecam, zato što će ovo sad biti profesionalno. Ovo je put si igrao profesionalno, znači. Uzeo sam sačmaru, primili sačmarata. Ko u otpisani, ovo znači otpisani. Sad će biti otpisani, majko mu jebina. Sad će on meni završiti karijeru. Ništa, to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se vrlo uskoro.